Sinoć je na imanju u Šimanovcima održana poslednja emisija pitanja novinara. U emisiji je došlo do neočekivanog incidenta dok su novinari postavljali pitanja za drugarima i sada već bivšem ljubavnom paru, Mini Vrbaški i Mensuru Ajdarpašiću. Ajdarpašić isprovociran od strane za drugara i pitanje novinara doživio je nervno rastrojstvo. Kada je neočekivano počeo da plače, lomi i viče do te mere da je obezbeđenje moralo da reaguje. Mensur i Mina su nakon višemesečne ljubavi, koja je na izgled svima bila neuništiva, dobili su etiketu najozloglašenijeg para u zadruzi. S obzirom da su glavni akteri svakodnevnih svađa, vređanja, suza pa i fizičkih okršaja. Mensur je trenutno jedan od glavnih favorita za pobedu u zadruzi. Međutim, kako se bliži kraj, tenzija među zadrugarima je sve veća. Pred sam početak sinoćne emisije, pitanja novinara, Mina i Mensur su imali težak okršaj u izolaciji kada je Ajdarpašić fizički nasrnuo na Minu. Udario ju je u zid kada su se jasno čuli Minini jauci, a ubrzo se primetila i krv na njenim rukama. Zatim je sledio šamar upućen ovoj zadrugarki. Da li će produkcija i gledaoci reagovati i surovo kazniti Ajdarpašića za nasilje, ostaje nam da saznamo.